Porazom od 3-0 u setovima odbojkašice Jedinstva započele su novu sezonu u Superligi Srbije. Možda ipak i nije bilo za očekivati da mlada ekipa Jedinstva uspe da se suprotstavi iskusnijoj i trenutno jačoj ekipi Tenta iz Obrenovca. Utisci su dobri, naravno, zato što je bila pobeda, kažemo, ajde. Mislim da smo dobro igrale, ipak mislim da smo imali dobar pripremni period, lepo smo se trudile. Za početak mislim da je ovo stvarno ispalo kako treba. Generalno ja mogu da budem prezadovoljan kako je prošlo prvo kolo, postigli smo i dobar rezultat, igra je bila na jednom visokom nivou za prvo kolo možda i više nego očekivano, tako da sve u svemu prijatno iskustvo danas. Ipak nije Jedinstvo bilo bez šansi, u prvom setu vodile su 23-20, međutim prelako prepustile narednih 5 poena gošćama. U drugom setu su također imali svoje šanse, ali su odbojkašice Tenta i drugi rešili u svoju korist 26-24. Treći već je bio rutinska stvar za gošće 25-18. Jedinstvo nikad nije bilo mlađe i ovdje je danas bilo jako mnogo igrača koji prvi put igraju Superligu. Protivnik je ozbiljan bio i upravo ono što je problem kod mladih igrača je to neiskustvo, što bi mi rekli. Prvo, nemaju samopouzdanje, ne veruju oni danas da mogu pobediti Tent i boli me jedna činjenica, ali kažu to su dečije bolesti, one moraju to preleže. Mi izgubimo prvi set, a čini mi se vodili smo ga rezultatom 23-20 ili 23-21, pri tom pogrešimo servis, padnu nam dva asa i padnu nam u završnici prvog seta dve lagane kuvane lopte. Lagane, kuvane lopte. Vremena za analizu praktično i da nema, jer se novo kolo odbojkaške Superlige igra već u petak.